ti budi daleko, ti samo budi daleko, zelena rijeko davnih momačkih snova. Ja sam se zarekao, ja sam se davno zarekao, da u moj život nikad neće useliti nova. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Sve je laž, samo pusta laž, sve je laž, osim smrti. Dobro večer, želim poštovani gledalci, dobro mi došli. Dan televizije pred Fajrom sa Čomorom. Nova godina je prošla, u novoj smo 23. Svima želim puno zdravlja, dobrog zdravlja i puno sreće. Kao i mojim članovima orkestra, poštovani gledalci, oni nas prate ovu sezonu i sjajni su. I neću uopšte da ih menjam, oni se samo pojačavaju. Ali kako se pojačavaju, sve su bolji i bolji. Ovo je orkestra Ace Jankovića. Dobro večer, momci, dobrodošli. Ajde sada vas dvojimo. Opa! We'll be right back.
si. Aca ga razrezao za sve pare. Izgleda kako se oženio čovek. Sada više ne svira ono vereničko njegovo kolo. Sad svira ovo smadbarsko malo duže izgleda, jel da? Dobro, Aco, može i tako. Idemo dalje, poštovani gledalci. Prvi gost, vidjeli ste već u najavi ove kavere i ko su mi gosti, ali imam još dobrih i kvalitetnih. Evo jednog jugoslovenskog, strašnog, dobrog pevača. Volite njegove pesme, ima toliko hitova. Mi ćemo večeras odvojiti neke za vas. Praznični su dani, pa želim svima dobro raspoloženje uz pesme Halida Muslimovića. Pačemo kao nekada, draga, još ovu noć da nađem duši lijek. Draga, još ovu noć pa s tobom zauvijek. Šta je zora bez mojih jara? Halide, moj dobro i dobroveče, dobro mi došao. Srećna ti nova godina i radujem se što si ovde u ovoj novoj godini da malo osvežimo, što kažu, i da se podsjetimo nekih lepih pesama i hitova i da čuvamo, što kažu, i nešto novo. Kako si se proveo i kako ti je bilo?
Pa nemam zamjerke, ni sam sebi, ni društvu. Sve je super, sve super. Sve si zadovoljan bio. Znači, protekla godina nije bila loša, pa očekuješ tako i od ove, jeli? Pa nek bude ista. Kako je vrijeme, sve je dobro, samo nek nije zdravlje, nek sluša, a ostalo sve ide. Dobro, zdravlje će biti, Bogu hvala, kad kažeš tako kako je vrijeme. Evo sad ja za početak malo, pošto sada nešto malo drugačije radim. Ima jedna dobra pesma tvoja koja kaže mene je učilo vrijeme, a za početak daj mi jednu strofu i refren, odmah živo, pa ćeš da sedeš onda. Važno. Mene je učilo vrijeme da patim pre što mi molim. Mene su učile godine da pijem i da hodim. Mene su učile godine da pijem i da volim. Ti si ostala sama i niko saznati neće šta je bilo među nama. A ti si ostala sama i niko saznati neće da je bilo među nama. Roker si u novoj godini, izgleda. Izvoli, Halide, sedi na prvu poziciju. Hvala. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, sa novom pesmom u nove pobjede. U novu godinu ulazi naš sljedeći gost. Ima pesmu koja se zove Ljubav ničija. Premijerno večera slušamo. Emir Habibović. Ja, ti sreće nemam.
prošetala ljubav ničija, lepa ženo zla, nikada ko ja ti sreće nema. Dobro večer, Mire. Dobro mi došao. Dobro, bolje te našao. Evo, ovo je nova pesma. Je li ovo Saško radio? Jeste. Saško Nikolić, kako se prepoznaju te lepe note. Mislim da Saško tebi baš ovako negde poznaje emociju i zna šta treba da skoji. Jeste, nasledio to od svog oca. Tako je. Malte na miće, oni su mene znali. Mada smo i dugo godina, kao što sam znaš, bili i bliski. Porodično smo se družili. Tako da dosta znaju o meni. U suštini smo i radili te neke moje pesme po mojim emocijama, po tom nekom mojom biografijom. Dobro. Pričat ćemo malo više o tome. Nadam se da si bio zadovoljan prošlom godinom. Jesam, hvala Bogu, sve je bilo kako treba, samo da smo živi, zdravi. Ostalo će se sve, znaći ćemo se nekako. Tako je, tako. Idemo sad, Emir, evo isto za početak. Kažu, ne treba menjati one navike koje su dobre. To je dobro da imaš i kao pesmu navika, pa ajde malo za početak ako si raspravljaš. Naviku, može. Ajmo naviku. Idemo dalje, poštovani gledalci. Ne idi protiv ljubavi je sljedeća numera koju ćemo čuti od moje gošće koju ste već videli na samom početku. Ono što želim za početak da kažem, to je da je ona pred kraj same prošle godine imala lepu turneju. Bila je gost Halidu Bešliću i pred prepunom dvoranom, arenom ili kako je već zovu u Zagrebu, to ću malo kasnije sa njom da porazgovaram, otpevala je neke svoje lepe pesme. Često je sa Halidom na koncertima, sa njim se druži, zato što je vrlo kvalitetna i pored toga što je dobra pevačica, ja ću onako da kažem za početak, ona je nekako, pa da kažem i moja koleginica i novinarka, završila žurnalistiku. Jeste da sada nije puno nešto u tom smeru radila, ali ko zna šta je sve čeka u karijeri. Lepa Nikolina Kovač. Izvoli, Nikolina. Još se na tvoje ime raspravim.
Dobro večer, Nikolinice, dođe ovde. Dobro mi došla. Hvala, bolje te naša. Zadovoljstvo je uvijek biti tvoje gošće. Hvala na ovim predivnim rečima najave. Ja ne laskam, ja baš nisam od tih što laskam. Više me poznaju po britkom jeziku i po tome da znam... Znam da si kritičar, znam. Da, da sam kritičar, ali ovo što govorim, obično govorim istinu. Ovo večeras jeste bila istina. I kasnije ćemo malo o tome da porazgovaramo o tim koncertima. Ono što mene zanima, i taj veliki koncert pred sam kraj ove godine, ti je donao tako nešto lepo, ali ćeš mi to posle reći nešto. Da. Jesi li ti zadovoljna prošlom godinom u tom smislu, nekom koncertnom, jesam, pa i privatnom? Jesam, mogu da kažem da nekako moja karijera se iz godine u godinu pomjera mic po mic, ide nekim razvojnim, lijepim, laganim putem, onako kako je, kakva je moja energija i kakva sam ja. Ja sam uvijek zadovoljna i zahvalna na svemu što imam. Najbitnije je samo da smo zdravi, yes, i sve ljudi oko mene i koje volim i nekako da zadržimo tu radost u nama. To je najvažnije. Dečice su dobro. Dobro su, hvala. Hvala Bogu. E sad, svi mi imamo i neke loše i teške trenutke. Je li bilo suza prošle godine? Pa, naravno da je bilo teških trenutaka, ali oni nas kalupe i jačaju da se možemo suočiti sa možda još nekim težim stvarima u životu. To je život. Tako nije je. Da nas mazi uvijek. Tako ne mazi uvijek ni mene i ne boji se u roze, jako tako djavno. Tako je, Nikolina. Kažu da su suze i čistilice i duše i organizma. Tijela, daj mi jedan, molite, za početak jednu lepu pesmu baš o tome što smo pričali. Zvoli. Sve
Hvala Nikolina. Hvala ti. Izvoli, sedi. Idemo dalje, poštovani gledalci. I večeras i u ovoj godini se trudim da ugostim goste iz celog regiona. I iz Makedonije također dolazi jedan dobar pevač. Često to govorim, ali znate kako kažu, nemoj da zapevaš ni da zaigraš u Makedoniji. Zaista, volim Makedonce, opasni su pevači, zato i hoću da upriličim i ovde gostovanje u BiH, da ih šire i jače upoznaju. Na samom početku, ovaj kaver Dušo moja od Montena otpeva je moj gost, ali i on ima svoju premijernu pesmu večeras koju će da otpeva ovde prvi put. Pesma se također zove Duša i kada kucate tamo po YouTube kanalu ili kada pretražujete i njega, nemojte da pomešate ili oslušajte obe. Ovo je njegova duša. Ognjen Zdravkovski. Zbog tebe rođena, za mene si od Boga stvorena. Kao lek, da mu životu život daš, kao lek. Duša, dušo, grani se, kad mi dođeš, spasi se. Najbolje u svakom zlu. Zavoli kao spas, to si meni bila ti kao spas. Duša, dušo, grani se, kad mi dođeš, spasi se. Najbolje u svakom zlu. Duša, dušo, hrani se, kad mi dođeš, spasi se. Sunce što vas jada, tako i ja znam da si tu, da budeš najbolje u svakom zlu. Dobro večer, Ognjene. Dobro večer. Dobro mi došao. Nisam se dugo Ognjene video. Od 2019. Jel' tako? Tako je, da. Znači, eto, vidiš koliko je prošlo, ušli smo u četvrtu godinu, jel' da? Dobro. Ispravit ću ja tu grešku. Da ti kažem, ti si odličan pevač i malo sam zaboravio na tebe prosto zato što mi nisi bio tamo u imeniku. Znaš, sad sam te memorisao. Da, i onda neće biti propusta. Jesi li zadovoljan ti? Pa tebi je pred kraj nekako i došla ova pesma, jel' da? I nekako si sigurno srećan. Tako je, tako je. Zadovoljan sam zbog to što sam našao
da kažem, moj tim, evo, Saško Nikolić, pozdrav do njega, on mi je radio pesmu. Pronašli smo nešto da ne bude čisti pop, da bude malo neke elemente da ima druge. Tako da, zadovoljan sam, evo sad radimo na novu pesmu koja će, ne znam, tamo pre leta nešto dizaće, možda i brže. Ogden, slobodno možeš da govoriš makedonski, mi čak ovdje to i volimo, a ako ti je lakše, mada si ti dobro savladao i ovaj... Pa tako da, trudim se. Da, akcenta da imaš kada pevaš i to je nekako jako to dobro. To je sve škola, vežbanje. Škola, tako je, Ogden. E sad, je li kako te u Srbiji zovu, Ogdjene ili, ili pa, Baza ili Vodarađa? Uvek se to mešao i dok sam se takmičio na Grand, tamo je... su me pisali Ognjen, a moje pravo ime je Ognjen na makedonski i ja to uvek sam hteo da promene zbog to što moje pravo ime je Ognjen. Ognjen. Ali nema veze. Ja se trudim da govorim ispravno. Ajde sad jednu Lejlu ti da saširiš za početak, što bi rekli žargonski. Izvoli. Može. Lejla, zar bi mogla ti drugog voljeti? Kako sam rekao, Saša i Gatimo, vaši ga Saša i Ognjen. Hvala ti puno, izvoli, sedi. Dobro večer svima, dobro mi došli, dragi moji gosti. Odličan je početak, odlično ste mi svi pevali. I ovo je zaista za uživanje. Mislim da sam napravio dobru ekipu. Halid, evo ti kao najiskusniji da kažeš tvoju ocenu. Iznenađen sam. Jel da? Da, prijatno. Obično nije tako kod mene, jel da? Pa jeste. Ti uvijek to dobro odabereš. Evo, odmah sad ovo javljaju se ljudi i kažu da nisi u pravu. Nismo tu. Reci da nismo tu. Nismo tu, da. Pred sam kraj godine, Halide, i ti si imao lep koncert. Veliki koncert, solistički koncert, gdje si imao i gostiju, nešto ćemo kasnije o tome. Jesi li zadovoljan ti uopšte odrađenim poslom? Pa, poslije korone i svih onih dešavanja, dobro. Sve je dobro. Znači, prvo,
zdravlje i Bože zdravlje svima. Bilo je mnogo nastup, mnogo koncerata. Išlo sve svojim tokom. I onda taj veliki koncert u Banja Luci? Da, pa nastavit ćemo sad to dalje, vidjet ćemo odakle. Aha. Jel hoćeš da praviš tu neku jugoslovensku turneju, pošto se ti jesi pevač? Pa hoću, evo ekipa moja, ja malo to nešto kombinujemo. Skroman si malo u odgovorima, ali vidim da... Pa ne, ne mogu da kažem, pošto nismo definisali još. Ali uglavnom, eto, evo da kažem, planiramo Niš, Novi Sad, ono kao početne faze. Rekli, a Beograd? I to će doći na reći. Pa znači ti si neko koji je u Beogradu važio za onog hit pevača godinama. I na početku karijere, i mogu nekako, Halide, kada govorim mladim ljudima kako se pravi karijera, evo baš često dam tebe za primjer. Ti si neko ko jako voli Beogradsku školu, u smislu muzičarsku Beogradsku školu, i znaš da kada se pravi posao, a svoje vreme kad si bio mlad pevač, ti si krenuo iz Beograda. I to nikad nisi poricao. Pa jedina metropola na Balkanu između Istanbula i Minhena je Beograd. Da. Mislim, lijepi su i drugi gradovi. Sve ja, jasno, jasno. Ali ja sam znao, već osjetio sam to da iz Beograda sve kreće. I ja sam se tamo našao sa tada hit majstrom kao što je Bore Višnjički. Ja dosta sam i sam za sebe radio. Potom snimao sam za Diskoton koji je tada bio baš u žiči. Sve što je, oni su pokupili ko suđer, sve ove najjače od Bijelog dugmeta do Brene. I mnogo njih. Tako da sam znao, treba biti tamo gdje se nešto dešava. Čovjek ako nije tamo gdje se dešava, onda i ne postoji. Prođe voz pored njega. Tako je. A onda kad prođe voz ili kad zakasni voz, sve su stance pogrešne. Pogrešne, jel da? Dobro. Čuperak, kako su te zvali svoje vremeno, čekamo te u Beogradu. Dobro, sad je počeo s Božje strane. Sad više nije prednji, sad ovako malo sa strane. Nema veze. Svakako mi tebe čekamo u Beogradu na jednom lepom koncertu i radujem se tome. Ako Bog da. Da će Bog, svakako. Emire, i tebi je Bog dao lepu karijeru, da kažem nekako, dugo si ti nekako tavorio, ja ću to iskreno reći, i dugo si se borio da prikažeš svoj kvalitet i nekako dođe to neko vreme i neko pravo vreme kad to krene. I sad imaš iza sebe, sad već da kažem, 6-7 hitova onako jakih, a imaš i dosta slušanih pesama. Jesi slažeš sa mnom? Pa slažem. Ili ćeš da protivrečiš na ove lepe reči možda? Pa dobro, nemaš šta da dodam, ti uvek kažeš istinu i kažeš onako kako jeste. Ne bih, ja do duše i nisam taj neki, niti volim više da kritikujem sebe i uvijek sam takav nego da nešto sebe hvalim. Ali pored dobre ekipe i pored ljudi koji su nešto u životu napravili, stekli, da li su pesme, da li nebitno šta, treba, već ako sam bio prisutan, moram uvijek da se nadovežem na njih, pored Miće Nikolića, pored Šabana Šaulića, pored još takvih ljudi pored koji sam mnogo šta učio, pa ja i... Predamnom je tek karijera, pesme su tek predamnom. U suštini, meni najbitnije je da se predstavim ljudima onaka kakav jesam i da predstavim pesmu. Znači, pesma je suština svega. I tako da sam za sada zadovoljan mojom karijerom. Da će Bog, kao što je rekao Halid, zdravlje samo bilo i ostalo putem jednim kako treba. Dobro, ili ti misliš o nekom koncertu ili misliš samo na neke tezge kako ideš da pokupiš lovu u dijaspori? Pa ja u zadnje vreme sam sve to skratio. Sve si, jel da? Iskreno. Za taj neki koncert mi je još sigurno potrebno nekih, sada sam u 36. godini, nekih 3-4 godine. Da skupim ti nekih lepih pesama, da ljudi imaju šta da slušaju. Tako da to sve bude kao što radim. Naravno, ja u životu sve radim emotivno. Kao što sam znaš, bliski smo dosta, tako da znaš o čemu pričam. Jeste, sigurno. Ovo je 100%, ljubomoran sam. Ja, jel da? Jesam, ljubomoran sam. Mislim, nisam ljubomoran što on to postigao, nego što i ja nisam. Četvero djece čovjek ima. Da. On je vredan po tom planu. I neću stati. Kako to znači nećeš stati? Čekaj, bilo je više žena pa zato toliko dece. Ne, ne, ne. Nećeš stati ni... Ne. Žene koje znaju da čuvaju muža, muž će biti pored njih. A dece nikad dosta. Tako je. Tako je, odličan je on po tom pitanju. Pozdravi porodicu, molim te u baru. Evo i Emira sam upoznao, ima tome nekih... Skoro nešto mi izađe, tako iskoči, znaš, pa se setim. S Draganom Mirković sam imao, okačio sam skoro neki koncert. Pa sad mi je izašla nešto Jana pre 25-30 godina. Pa mi Jacko šalje također nešto pre 30 godina. A tebe sam upoznao... Po pitanju toga, Jacko aktivan, voli to. A tebe sam upoznao kod Acka na slavi pre nekih 20
20 i kusur godina. I tad sam vidio jednog mladog čoveka sa naočarima, ozbiljno, koji peva, brate, ja kažem šta je ovo. Onda je krenuo kasnije na karijeru, pa evo više te čekam i ko zvezdu. I to je sasvim u redu. Hvala ti. I to je sasvim u redu. Nikolinice moja lepa, dobro ti meni došla. Hvala, ja se radujem uvek. I kad se neko pita, kaže, kako može žena da bude i lepa, i pametna, i inteligentna, i sve da posjeduje, pa da ima i taj talent i da zapeva, evo primjera kako to može. Nekako uvijek žena vas počitavaju, Nikolina. Ne može bre sve u jednom. Znaš, čim je lepa, sponzoruša je. Čim je lepa, znaš, pa, glupa je. Plava, glupa, znaš, ono. Pa ne, ne mora. Evo je žena završila i fakultet, i porodična, i sve imaš u jednom. Pa mislim da čovjek uvijek treba da radi na sebi i nekako sam tako vaspitana i odgojena da slijedim to. Tata mi uvijek govori, radi na sebi, tu uvijek ima posla, radi na sebi, tu uvijek ima posla. I nekako je to urezano kao moj putokaz kroz život i tako i što se tiče privatnog posla i što se tiče karijere, ja sam neko ko jako puno radi na sebi i volim da uvijek postižem stepenik više i da nekako zadajem sebi ciljeve. Imam tu neku, hajde kažem, smirenu energiju i kod mene nije ništa ono nastalo preko noći. Yes. Takva je moja karijera, takva sam i nekako i kada, što se tiče prijateljstva i porodice. Volim sve nekako mirno, staloženo, korak po korak. Evo vidiš kako govoriš, ja te slušam dok govoriš, ne prekidam, prosto ne dozvoljavaš svojim tonalitetom u govoru. Imaš taj autoritet koji novinar treba da ima i imaš smirenost koju prenosiš na ljude. To je nekako jako važno. Pa, to je moj senzibilitet, taj neki moj karakter. I moja karijera je prosto takva. Sve ide nekako svojim tokom. Moram da kažem da sam jako zadovoljna ovom godinom jer... Pa ja rečem na početku, Zagrebačka, je li to arena ili kako je? Jeste, Zagrebačka arena. To je bilo pred 24.000 ljudi. Prije toga smo u junu Čika Halid i ja snimili duetsku pjesmu, Još si moje sve. Pjesma na kojoj sam jako ponosna, pjesma koja je zaista kvalitetna i fenomenalna. I pevate je verovatno na koncertima. Pjevamo je, da. Negdje pjevaju manje, negdje više, ali ljudi vole, ima tu preglednost i nekako našla je svoj put do publike, što je meni jako drago. Nije instant pjesma i mislim da će tek svoj zenit da doživi, to je zasigurno, jer je kvalitetna i čista emocija. Ljudi koji su zakačili nju upravo to i prepoznaju. A što se tiče Zagrebačke arene, meni je zaista bila čast i privilegija, jer sama sad u ovoj situaciji ne bih mogla, ako ćemo biti realni, jer sam uvijek strogo, znaš me, da sam realna, surova. I to je za mene zaista bila jedna privilegija. 24.000 ljudi. Prije nego što da izađem, pitam ja Čika Halidovog prijatelja. Kaže, koliko prilike ima ovdje ljudi? Kaže, on ima 24.000, ali ti zamisli da ih je petero. Jeste, baš je to tako lako. Ali je zaista jedno predivno iskustvo. Sigurno. I nastupati uopšte. Imala sam priliku ove godine da nastupam sa Čika Halidom na nekim njegovim koncertima i to je za mene iskustvo. Jedan totalno drugi način izvođenje obraćanja, nastupa, sve je to drugačije. Evo, Emir ima to iskustvo sa koncerta Šabana Šaulić. Mislim da si bio u Bugarskoj, je li tako, Emir? U Bugarskoj i u Beogradu. I u Beogradu. Baš sam posetila sada kada je pričala. Da, znači to jeste dodatna. A Halid ima ličnih iskustva što su opet nekako dobre stvari. To su nekako karijere... Nadogradnja. Tako je, to je sve nadogradnja. Ali mi je bilo simpatično kad si rekla sa Čika Halidom. On je nekako naš, mi ga svi kao Halid, pa sad više to nije ni bitno koliko ima godina, ali ti to vrlo lepo i ispravno si rekla. Pa moje, nekako ja njega doživljam, ali isto u mom kraju to tako ide, kad je neko stari i neko poštovanje. Čekaj, ti više nisi u tom tamo kraju, ti si sad u Beogradu i nemoj da me zoveš Čika Gorane. Da, dobro, tebe neću, to je. Ovine, dobro mi došlo, momčino. Bolje vas našao. Evo, pokazao si šta ti znaš i kako ti to radiš. Nisam te dugo video u smislu, zato što koliko si ti bio aktivan medijski, koliko si snimao Ognjene posle tih nastupa u Grandu? Pa posle tih nastupa, posle finala Zvezde Granda je baš uhvatila korona. I pre korone sam izbacio jednu pjesmu za Grand i kad je završila ta promocija i sve, to posle je bio onaj lockdown. I dok je bio lockdown nisam imao baš prilike gde da nastupam po emisiji i sve to. I zato kao nestao sam malo. Pa dobro, da, i to je u redu, ali znaš, podsjetimo se mi odmah. Dobri pevači se nekako urežu tu, ostanu, znaš, možda i da te ne vidimo, ali se odmah setimo na prvu kako je to i kako ti to umeš da radiš. Čekaj da te pitam još i šta te dok sada, evo viš, odlete mi misao.
ipak da me zoveš Čika Gorane. možda nije loše. Ognjene, setit ću se pa ću te pitati, ali pre toga da dam najavu i da pozdravim Đinđić kredite iz Švajcarske, sve prijatelje koji se nalaze u Švajcarskoj, podsjećam da mogu da ako im treba neka lova srate do Đinđić kredita, a boga mi i vas druge. Đinđić krediti lako, brzo i efikasno do željenog cash kredita, otkup postojećeg kredita i najbolje su fiksne kamate. Mogućnost dobijanja autokredita, stambenog i biznis kredita. Besplatni savjeti, analiza stručnog tima, oni će vam predstaviti najbolje opcije za vas. U roku od nekoliko sati imat ćete sve svoje ponude na stolu. Najbolje, telefoni su na ekranu. Eto, moja preporuka za kredite su Đinđić kredite iz Švajcarske, a moja preporuka za dobru pesmu je ovdje. Budite pred Fajrom sa Čomorom i večeras će biti odlična pesma. Idemo samo malo kratko na reklame. Dobro, evo nas, poštovani gledalci, sa jednim lepim iznenađenjem. Večeras imamo nešto premijerno i novo ovde na ovoj sceni. Aleksandar Dulić i Halid Muslimović imaju zanimljiv duet i pevali su ga već i na koncertu u Banja Luci, ali evo i večeras ovde. Ono što je možda interesantno i kuriozitet i ove emisije, ako hoćete, Aleksandar Dulić je moj prošlogodišnji takmičar. On je pobednik u serijalu koji sam ja ovde napravio za BiH. Odličan je pevač, što se pokazalo i vi ste mu dali najviše poena i evo ga ovde zato što je dobar. Aleksandre, pa sad evo Halić će posle, prvo ću tebe da pitam kako je ti iskustvo posle te godine i jesi li zadovoljan? Vidim da si već napravio ozbiljan korak. Tako je. Hvala Gorane što si me pozvao još jednom u svoju emisiju i naravno pozdrav za sve gledalce. Za prošlu godinu ukupno mogu reći da mi je gledano poslovno jedna od najuspješnijih, ako ne i najuspješnija godina. Svašta toga mi se dobro desilo. Prvenstveno pobjedio sam kod tebe u emisiji gdje smo imali nekih 20-ak emisija. Nakon toga mi se desio Sabor narodne muzike na RTS-u u Beogradu, pa poslije toga duet. Možda i najveća stvar u mojoj karijeri do sada, možda da i to nekad prevaziđem u nekoj svojoj narodnoj karijeri. Duet prije svega s jednim velikim gospodinom i umjetnikom. Jesi ga uzao samo što je veliki gospodin ili što je dobar pevač? I dobar pjevač, i veliki gospodin, i dobar mentor, i uvijek mogu mnogo dobrih savjeta od njega. Sad ću ja njega da pitam pre pesme. Halide, jesi ti bio dobar, zadovoljan izborom njegove pesme, pa kad te je pozvao, kako je to bilo? Ja sam zadovoljan prvo sa njim kao čovjekom i njegovim vokalom. A onda i ta pjesma koju on puno voli, ja sam je preslušao, tako smo se dogovorili da je to. I onda smo kod Acije Sofre ušli u studio, napravili sofru i krenuli sa snimanjem. E, a to je ono malo čas što smo pričali, kažeš ti, da li kod mene dolaze dobri pevači ili ne? Viš kako sam iznedrio dobrog pevača? Da, čestitam. Evo potvrde. Čestitam. Aleksandre, Sofronivić uradio ovu pesmu. To je tvoja, nije to prva pesma u karijeri? Ne, imaš i porodicu i... Tako je, prva pjesma i autobiografska mi je porodica, poslije toga je bila pjesma sa Belim anđelima, ovdje ti, onako jedna tužna balada, i ova festivalska pjesma s kojom sam učestvovao na Saboru narodne muzike Radio i televizije Srbije. Skuplja se CD polako. Skuplja se, idemo lako. Kako se zove pesma? Zašto druže piješ sam? Ajmo da čujemo. Halid i Aleksandar, izvolite. Zašto, druže, piješ sam? Ne trijezniš se noć ni dan. Hajde, pričaj, progovori. Koja li te briga mori? Nije bole. Nije glad, ljubav mi je briga sad. Uništi me žena ta, zato pijem ja. Lijepo sam ti rekao, nije ona za te. Što me nisi, poslušao brate. Tako više ni nikom.
se vrati, ponovio sve bih. Takvoj ženi niko odolio ne bi, samo da se vrati, ponovio. Već je sedma noć, kući dođeš u ponoć. Pričaj, druže, pričaj mi, kakvu muku mučiš ti. Nije bolest, nije glas, ljubav mi je briga. Rekao, nije ona za te, što me nisi, poslušao, brate. Takvoj ženi niko odolio ne bi, samo da se vrati, ponovio sve bih. Takvoj ženi niko odolio ne bi, samo da se vrati, ponovio. Alal, Vera, momci, Aleksandre, svaka čast, dobro se izabrao, Sofra, odlično skrojio, Halid začinio, to je evidentno. Molim te, ostani za kraj malo da to još čujemo i za Žurkicu, ako si raspoložen. Naravno. A Halid, evo sada malo da odmori. Hvala. Hvala za ovo, momci. Pa jeste, sve sam ja to ispravno rekao. Ja sve to tako mislim. Malo polovno. Ne, nećemo tako. Evo sada, ajde, evo imam i ove momke da krenu. Daj mi Milke dušo, pa da krene Emir Habibović. Ajmo, Emir, izvoli.
kaže. Srce to me boli, mamo, Milka, što mi izbori. Milke, dušo, srce to me boli, mamo, Milka, ne mi zbori. Mesta nema ni za jedno slovo moga imena. I služen sam vojnik u armiji mnogih, što bi život dali zbog usana tvojih. Ne voliš me, ja to znam. I služen sam vojnik u armiji mnogih, što bi život dali zbog usana tvojih. Ne voliš me, ja to znam. Upalite za mnom sveće kao da me nema, i onako duša moja odavno je njena. Puklo mi srce, voda je odsakla, put do njenih usana je prečica do pakla. Upalite
za mnom sveće, kao da me nema. I onako duša moja odavno je njena. Puklo mi srce, koda je od stakla. Budno njenih usana je vrećica do pakla. Nepoznata seka, ljubi te po vratu, dah ti uzima. Njega greje tvoja otkopčana bluza, a mene je hladno s pokislom od suza. Ne voliš me, ja to znam. Njega greje tvoja otkopčana bluza, a mene je hladno s pokislom od suza. Ti ne voliš me, ja to znam. Upalite za mnom sveće, kao da me nema. I onako duša moja odavno je njena. Puklo mi srce, voda je od sakla. Put do njenih usana je prečica do pakla. Upalite sa mnom sveće, kao da me nema. I onako duše moja odavno je njena. Puklo mi srce, voda je od sakla. Put do njenih usana je prečica do pakla. Put do njenih usana je prečica do pakla. Godine prolaze brzo, dugo se vidjeli nismo. Ne znam kada ću doći, zato ti pišem pismo. Ne znam kada ću doći, zato ti pišem pismo. Hej, ljubavi u dalekom gradu, čuvaj mi se da te ne ukradu. Čuvaj ljubav, prokinjem sudbinu svoju, što sam od tebe daleko. Da mene bez ljubavi tvoje, koju sam danima čekao. Da mene bez ljubavi tvoje, koju sam danima čekao. Sjećam se ljubavi naše, što smo jednom drugom dali.
sjećam se neznanih ljudi, što su nas sreće zvali. Sjećam se neznanih ljudi, što su nas sreće zvali. Ej, ljubavi u dalekom gradu, čuvaj mi se da te ne ukradu. Čuvaj ljubav da nam ne uvede, čuvaj sreću za tebe i mene. Čuvaj ljubav da nam ne uvede, čuvaj sreću za tebe i mene. Hvala i Halidu. Nastavljamo dalje, poštovani gledalci, idemo do naše Selmice Big Mama da vidimo šta nam je spremila. Ne znam ko se sjeti prijaviti ovaj poslovni sastanak nakon praznika, pa pola meni ne može evo ni jedan sako. Ma kaki ovo, svi su me mogući znojevi oblili. Sad ću ovaj da probam, pa to se samo bolan jelo preko nove godine, ništa se drugo nije radilo, pa nisam se ni izvagala, Bog znam koliko sam dobila. Ovaj ko možda ovaj može. Pa ti vidi mene, ba. Ja sam isto s Gameboard listlić u ovom. Ja tačno moram na vagu stati da ja vidim šta se ovo desilo za ova 3-4 dana. Isto da će čovjek na osuđeničku klupu. Nije ova nešto dobra vaga. Znala sam ja, ona nešto nije u redu. Ma nije ova dobra. Ovo je najbolje u druž dvije. Saš i dete. Ova pova ko se treba vagati, ja ne znam što su i osmislili ono nešto pousko. Najbolje na dvije, stat vidi kilaža, no vrhunski grama dobila nisam. Čak i smršala preko ovih praznika. Ma bola ni ovi steznici, ovo ti je čisto bacanje para. Kaže suzi 15-20 kila, nigdje ne piše to što suzi, glavu poveća. Evo vidi kolika mi je sad glava. Od ovo je vidi, molim te. Dole me ko suzla glava, ko co... Još jedna kontura, pola pudera sam potrošila gledajući ovaj make-up tutorial. Ja ako nastavim gledat ove make-up tutoriale, ja ću počet kupovat puder svaki dan. Odeš, kupiš hljeb, kupiš mlijeko i kupiš puder. Gledaj ti ovo, majke, pa ona nije ni počela, već potrošila po kile. Da Bog sačuva. E, dobro, poštovani gledalci, evo i sada jednog instrumentalista vrlo kvalitetnog, već je dolazio kod mene i često to ja činim kada je on u pitanju. Izuzetan je saksofonista Milan Milenković, to je Milan Strašni. Strašno je svira, nadimak je opravdao, porodični nadimak, pa dobro mi došao, Milane. Dobro ti došao, bolje te našao. Veliki pozdrav za sve naše gledalce. Mi moramo da imamo i dalje i u ovoj godini dobre i kvalitetne i visoke rejtinge. Ja nastupam agresivno, zato sam te zvao, zato što tvoje kolo ili već instrumental koji si napio se zove agresija, je li tako? Tako je. Kako ti je? Ajde bre malo priče, što si tako stidljiv, Milane? Ja to prepuštam uvek vama. Meni, jel da, dobro. Kako si prošao sa prošlim instrumentalom? Odlično, uvek. Baš si rečit. Ajde da vidim sa ovim kako ćeš da prođeš. Ovdje ima društva, evo ga, ovaj Emir te slika, verovatno. Često radiš sa Emirom i sa mnogim pevačima. Ti si vrlo prisutan kao saksofonista i kolege te često zovu njihove orkestre. To je znači da si znak da si dobar i kvalitetan čovjek, a pre toga pa i instrumentalista, što da ne. Ajde, Strašni, razvali sad da vidimo agresiju. Izvoli. Hvala. We'll be right back.
E, dobro, hvala strašno. Za sve naše ljude koji žive i rade u Švajcarskoj, Đinđić krediti, lako, brzo, efikasno do željenog keš kredita, otkup postojećeg kredita sa najboljom fiksnom kamatom, mogućnost dobijanja autokredita, stambenog i biznis kredita. Besplatni savjeti su kod njih dozvoljeni, analiza stručnog tima postoji, pa ukoliko vam neka pomoć treba, ali pomoć pre svega u dobrom kešu, fiksne kamate, javite se njima i pomoći će. Tu mi smo na samom kraju, dragi moji. Ja vam želim da ova godina onako teče ko voda. Ko mleko. Ko mleko. Nek teče, nek bude puno zdravlja, puno sreće, love. Pa što da ne? Sve su to lepe želje. Hvala puno, dragi Gorane, i mi tebi želimo sve najljepše. I hvala što nas uvijek ugostiš na predivan način. Zaista je zadovoljstvo. Hvala ti. Ja stvarno uživam da zovem dobre pevače, moje drugare, moje energijski slične ljude. Tako i zovem i tako pravim emisije, zato imam visoke rejtinge. Pa što da ne kažem, najbolje rejtinge u BiH. Često kačem ja to po društvenim mrežama i nerviram kolege. Šta će? Boli duša da nervira malo. Pogotovo kad sklopimo ovako dobru ekipu i večeras će biti nerviranja kod ostalih, pretpostavljam. Ajmo za kraj samo, još nisam... Ako imate nešto kažete, nismo stigli, prosto mi je bilo puno gosteju, recite, ako ne, da zapevamo još nešto i da se pozdravimo. Možemo pjesmom završiti, tako je najbolje. Ljubim te, pametna Nikolinica, izvoli. Orkestar Aca Jankovića, ajmo ekipo, još malo za kraj. Želeo bih da te zaboravim, da sve prođe koje senje kiše, ali sam od sebe zavarava. Volim, volim, volim te sve više, ali sam od sebe zavarava. Srce moje Jovano, ja se tebe čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne dolagaš dušo, srce moje Jovano. Verovala, ženo jedina, da li si mi verovala, da li si praštala, kad sam tebi dolazio mrtav umoran, da li si mi verovala, da sam dio sam, da sam dio sam, kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela, kafana je moja istina, ženo jedina, kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela, kafana je moja istina, ženo jedina.
putuje moj Jaran, putujem i ja. Onda se zamilam, aš i žena da. Putuje moj Jaran, putujem i ja. Onda se zamilam, aš i žena da. O Jarane, Jarane, Jarani smo mi. Ne daj, ne daj jednoj ženi da nas zavadi. O Jarane, Jarane, Jarani smo mi. Ne daj, ne daj jednoj ženi da nas zavadi. Ne daj, ne daj jednoj ženi da nas zavadi.